Saški sam rekao glavu gore, idemo dalje. Mislim da ste bile previše uprašene, stegnute i da ste ih previše respektovale i nije vam išlo. Nije išlo. Mi smo znali da dolazi jedna jaka ekipa, pa moguće da smo dočekali ekipu sa nekim strahom i to je uticalo na lošu igru na terenu. Dosta, u prvo polovreme. Dosta tehničkih grešaka, ispadanje lopte, poklonile smo im ne znam koliko lopti koje su nam presekle. Zaista i realizacija možda sa 6 metra nije bila baš kako treba. Jedna teška utakmica, mi smo to i očekivale, ali nismo bile na našem nivou. Da ste odigrale makar malo bolje, možda bi bilo neizvesnije, ali dobro. Jake utakmice su važne za vas, ovo je jače takmičenje. Vi ste naučili da pobeđujete, o čemu sam ja govorio, ubedljivo. Ne, ovo je rukome gde treba pokazati prave kvalitete. Da, pa ovo jeste ekipa koja je kandidat za prvo mesto. Zaista imaju dobre pojedince, dobre igrače. Ja sam već pričala o tome da nama je cilj da ostanemo u ovoj ligi. Pa ovakve utakmice i treba da izgubimo, da kažem, da osetimo kako je to. Treba da igrate ovakve utakmice. Da osetimo kako je to. Sad u sredu nam u 7 dolazi ekipa iz Kraljeva, ta utakmica nam je mnogo bitnija. Treba nam oporavak za tu utakmicu, ako možemo da dobijemo, jer zaista onda ćemo da pokažemo da vredimo. Upravo tako, plašim se da se niste večeras mnogo istrošili, ali ja se nadam da će biti vremena se odmoriti. Glavu gori i tebi, kažem, kao i Saški i svima vama. Biće utakmica, ima vremena. Ima, dugo je liga. Tako je, srećno. Hvala.